Kao i u svim školama u našem gradu i opšte u Srbiji, gospodine Stojanoviću, pred početak školske godine trebaju velike pripreme, a s obzirom na specifičnost vaše škole, da je tu i dom učenika, verujem da ste vi imali brojne poslove kako biste počeli u najboljim uslovima predstojeću školsku godinu. Evo da krenemo od doma učenika koji je uvek jako interesantan za učenike, ne samo iz naše okoline, već i iz cele Srbije. Lekarska škola u svom sastavu ima i dom učenika. Dom učenika je otvoren ne samo za našu školu, majkorsku školu, već za sve ostale škole u gradu. Pored učenika srednjih škola, u domu mogu smeštaj ishranu da nađu i studenti. Tako da, ove godine smo od ministarstva dobili dozvolu za upis 15 studenata i 75 učenika. Učenici su, znači, iz ostalih srednjih škola, sa, znači, iz Pirotskog okruga, ali naravno i širom sveta. Kada kažete koliko je to broj učenika, zaista ovako cifra nije mala. Sve to treba da se uredi, postoji da postoji disciplina, jedan red, da bi učenici na jedan pristojan način ovde mogli da borave i studenti. Verujem da ste imali i odgovarajuće radove tokom ovih meseci da bi dom eto bio sada spreman da primi prve stanare, nove stanare ili one stare. Da, svakako. Leto je taj period kada mogu neki radovi da se odrade koji ne mogu u toku godine. Tako da, a ujedno se i vidi onako indikativno šta je ono najbitnije što treba da se odradi da bi početak naredne godine krenuo kako treba. Mi smo ove godine ili ovog leta imali intervenciju na kanalizacionom vodu koji je pravio s vremena na vreme smetnje. To je, nadam se, uspešno otklonjeno. Pored toga, odrađeno je krečenje i dezinfekcija apsolutno kuhinskog bloka, kuhinskog dela i uspeli smo prvi sprat doma ili taj muški deo da potpuno okrečimo. Sve sobe su sada onako bele, hodnik je takođe sređen, vodove, toplotne vodove smo po nalogu inspektora sada sklonili tako da se apsolutno ne vide, zaštićeni su. Nadam se da je to odrađeno onako kako propisi nalažu. Da li su možda cene korigovane za boravak u domu i koliki je iznos? Još uvijek nemamo informaciju od ministarstva. Možda će da usledi u narednom periodu neka nova cena. Ova cena je stara cena. Znači, mesečni smeštaj i ishrana je 5.358 dinara. Evo, prilike samo da ukratko kažemo, s obzirom da će uskoro početi školska godina, koliko učenika ste upisali ove godine i koji su to obrazovni profili? U školi upis još uvijek nije završen. Znači, određeni upis ili prvi i drugi upisni krug. Ostaje još treći upisni krug, doduše broj dece koja su stekla pravo za ovaj treći upisni krug ili ona deca koja se nisu upisala u prethodna dva upisna kruga, u Pirotu je jako malo. No, znači, upis potpuno nije završen. Mi smo ove godine upisali četiri obrazovna profila u tri odeljenja. Kažem, upisali onako uslovno, s obzirom da, kažem, očekujemo taj treći upisni krug, imamo još uvek slobodna ili nepopunjena upisna mesta u svim profilima. A to su, koji su to profili? Profili su, znači, prehrambeni tehničar u četvrtom stepenu, onda kombinovano odeljenje mlekar, mesar u trogodišnjem trajanju i pekar takođe u trogodišnjem trajanju.